Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj koji se desio uoči Uskrsa 2017. godine u Jagodini. Na glavnoj pijaci u ovom gradu desio se jedan femicid gde je stradala jedna žena dok je prodavala cveće i farbu za uskršnja jaja. Takođe je prodavala one sličice i raznorazne ukrase koje koriste domaćice kako bi ukrasile jaja i mnoge stvari koje idu oko uskršnjih praznika. Znači, sve se dešava uoči Uskrsa 2017. godine. Tu je prišao jedan čovek, pozvao je po imenu prodavačicu, ona se okrenula i taj isti čovek je u nju ispalio metak iz pištolja, u njen stomak. Pala je na zemlju i nastala je velika gužva. Odmah posle toga policija je došla i utvrdila je identitet žene koju su zapravo svi znali na celoj toj pijaci, jer ona je godinama prodavala te raznorazne džidže-bidže na toj svojoj tezgi i imala je odmah do i tezgu gde je prodavala cveće. Svi su je znali kao cvećarku sa pijace. Ta žena je bila Dragica Petrović, koja je u trenutku smrti imala 47 godina. Inače, ona je rođena 1970. godine u Jagodini. U Jagodini je završila osnovnu i srednju školu, a onda su došle one lude 90. godine, tako da ova žena nije faktički ni radila po nekim kombinatima i firmama. Ona je odmah počela da se snalazi, kako se to popularno govorilo u tim kancerogenim 90. godinama, da bi zaradila neki dinar i da bi preživela. A kako se ona snašla? Ona se snašla tako što je postala prodavačica cveća na Jagodinskoj pijaci. Od srednje škole pa sve do smrti ova nesrećna žena radi na Jagodinskoj pijaci. Tu je provela ceo svoj radni vek. I radeći na toj Jagodinskoj pijaci upoznala je mnoge ljude. Svi su je onako znali kao ženu koja je uvek sa osmehom prodavala cveće i kada su ti praznici Uskrs ili neki drugi verski praznici, prodavala je te neke suvenire, te neke ikonice, farbe za jaja kada je Uskrs. Ova žena je bila omiljena na Jagodinskoj pijaci i ostaće upamćena kao nasmejana cvećarka. Dragica Petrović je bila duša od žene. Prava ono narodna žena, jer na kraju krajeva radila je sa tim ljudima i ne možete vi biti prodavac na nekoj pijaci ako ste neljubazni. Prodavačica uvek mora da bude nasmejana i ljubazna. Čak i da ima neke probleme, ona mora da ih zaboravi i da se posveti onom poslu koji radi. Tako je Dragica doživljavala svoj posao. Ona bi ujutru od 7 časova dolazila na svoje radno mesto i odlazila bi u 3 posle podne, odnosno u 15 časova. Svi su je, znači, na pijaci znali. Kada bi se pila ona jutarnja kafa između onih prodavaca, uvek bi neko doviknuo: Dragice, da li si za kafu? Dragice, da li si za ovo, ono? I šta je isto jako bitno, ova žena je malte ne znala sve što se dešava u Jagodini i okolini. Zato što te žene koje rade na pijaci imaju veliki kontakt i veliku komunikaciju sa drugim ženama koje dolaze iz raznih sela iz okoline kako bi na te pijačne dane, kao što je sreda i subota u Jagodini, kupile neke stvari na pijaci više iz navike nego iz nekog razloga zato što to nema sada u nekim marketima, ali kod naroda je ostalo ono: moramo da obiđemo pijacu sredom i subotom. Šta se dešava sa našom Dragicom Petrović? Dragica je radila na toj pijaci, upoznavala je razne ljude i jednog dana je upoznala jednog čoveka za koga je znala da je udovac. On je pitao da li može da radi kod nje, da donosi cveće sa vele trgovine cveća do njene tezge i ona je rekla da može. Čak mu je ponudila da bude tu, da pomaže i drugim ljudima
kada im treba nešto i oni će mu platiti. Inače, ona ga je znala kao nekog koji je bio jako imućan u Jagodini ranije. A ko je bio zapravo taj čovek sa kojim je ona ušla u poslovnu komunikaciju? Taj čovek je bio Neša Azirović. Čovek koga su svi znali u Jagodini i u okolini, a boga mi znali su ga malte ne u celoj Srbiji. A zašto? Zato što je ovaj čovek sa nepunih 20 godina počeo da ide po vašarima i držao je flipere i neke video igrice. To je tada bilo popularno 70. godina. Obavezan je tu bio i onaj jukebox gde puštate popularnu muziku koju želite da slušate, odnosno omiljenu muziku, i naravno sve je to moglo za onu priču 2 dinara druže i tako su prošle 70. godine. Ovog čoveka su svi zvali Neša Fliper i Fliper se početkom 70. godina kao veoma mlad oženio, dobio je i 2 sina i štedeo je novac. I kada je početkom 80. godina naišla nova moda, po gradovima su se otvarale fliperane i bilo je recimo 10 flipera, držao je 2 bilijar stola i držao je 5-6 video igrica za koje je smatrao da su najpopularnije. I onda je prodavao one žetone i od toga je živeo. Tu su naravno bili i frižideri sa hladnim sokićima, jer naravno 99% igrača po tim fliperanama bila su deca. Neša Fliper je tada u tom periodu 80. godina otvorio 2 fliperane u Jagodini. Kupio je i kuću. Neša Fliper je bio opšte poznata i omiljena faca u gradu. Kad kažem omiljena, nisam mislio da su ga deca volela zato što je deci dao po neki žeton kako bi igrali na ler neku partiju flipera ili možda da udaraju onu krušku kako bi pokazali svoju snagu koliko su napredovali recimo od prošlog meseca. Neša Fliper je svaku paru štedeo i za njega je njegov dinar bio veći i značajniji od samog sunca. Bio je jako štedljiv. Nisu mogla kod njega deca da igraju na veresiju, nema šanse. Ali je bio popularan u gradu zato što sva deca idemo da igramo flipere kod Neše Flipera. I nema tu šta, svi su ga znali, pogotovo njegovi dečaci kada su postali tinejdžeri, bili su face u gradu. Jer sva deca iz grada koja bi dolazila da igraju kod Neše Flipera te igrice, volela su da se druže sa njegovim sinovima. A zašto? Pa zato što su računali da ovi momci mogu da igraju na ler, pa onda uz pomoć njih da se šlepaju i oni. I to se najverovatnije i dešavalo. Znao sam i ja tako sinove nekih gazda fliperane i mogu slobodno reći da sam igrao nekoliko puta na ler tako te bilijar igrice, odnosno bilijar. Posebno sam obožavao karambol, a naravno imao sam i svoj omiljeni fliper i kad je on slobodan, onda se uhvatiš tog flipera i cepaš sve do zadnje pare. To je tako funkcionisalo tih 80. godina. Deca su znači išla u fliperane, momci su sa devojkama išli po kafićima i po pizzerijama, a mi smo čekali svoje vreme da stasamo kako bismo pronašli neku svoju ljubav, a do tada smo igrajući flipere maštali o tom trenutku. Pretpostavljam da je takva maštarija i takva priča bila i kod Neše Flipera u njegovim lokalima. Međutim, prolazile su godine i te 80. su se nekako iskrckale, došao je kraj 80. godina, Neša Fliper je doživeo veliki šok. Ne zato što je došao onaj period Ante Markovića koji je zahtevao porezivanje svih tih video igrica, fliperana na posebni način i uveo je neke posebne poreze, te onda uveo 7 dinara marka i svašta nešto. Neša Fliper je doživeo veliki šok zato što su mu iznenada umrla oba sina. Da, dobro ste me čuli. Prvo mu umiru sinovi, a ubrzo
nepuni godinu dana posle toga od tuge umire i njegova supruga. Neša Fliper se nikada od ovoga nije oporavio, bar ja tako mislim. On je obožavao svoje sinove i na kraju krajeva zato je i otvorio 2 fliperane kako bi jednog dana jednu fliperanu ostavio jednom sinu, a drugu fliperanu drugom sinu. Jer ljudi nisu tada mislili da će se dešavati svašta nešto u svetu i da će tehnologija brzo napredovati. Mislili su oni igraće se fliperi i posle 50 godina. Sada deca vole neke druge stvari i Neša Fliper bi sigurno se orijentisao na neku drugu priču, posebno njegovi sinovi. Međutim, nažalost, oni su preminuli, kao što sam rekao, i to je kod Neše izazvalo veliki šok, što smatram da je sasvim razumljivo, i Neša se propio, posebno kada mu je umrla i supruga. Taj alkohol je vodio u jednu nezainteresovanost za rad, zatvorio je svoje fliperane, kasnije ih je prodao nekom povratniku iz Beča, a ubrzo posle toga prodaje i svoju kuću. Kažu da je u jednom periodu dosta pio, da se i kockao, da je potrošio maltene sav novac i onda je počeo da šeta tako gradom Jagodinom i na pijaci je pitao jednog dana i Dragicu Petrović da li može da joj pomaže oko nabavke cveća i svašta nešto. Znači da joj bude pri ruci. Počeo on da radi kod Dragice na tezgi, prodavao je cveće, bio je jako vredan, znao je da vozi, vozio je njen automobil, išao je do veletržnice kako bi nabavljao cveće i sve ono što je potrebno za prodaju i Dragica je bila zadovoljna. Ubrzo, kako to biva, posao ponekada zna i da zbliži neke ljude malo više nego što treba. To se desilo i u ovom slučaju i Dragica i Neša počinju jedno zabavljanje koje se pretvorilo u emotivnu vezu, a kasnije, posle nekog dužeg vremena, i u brak. Koliko sam ja upoznat, Dragica Petrović i Neša nisu imali dece. Bar tako su mi rekli meštani njenog rodnog sela, koje sam ja kontaktirao telefonom. Sada, svako mi kaže ono što zna ili što misli da treba da mi kaže. I uvek ja to sve držim sa rezervom. Tako da, po onome što sam čuo iz njenog sela Voljavča, ona nije imala dece sa Nešom Azirovićem. Oni su živeli zajedno i radili su na Jagodinskoj pijaci, svi su ih znali. Kao što sam rekao, znali su ih sada kao bračni par. Dolazili su često i u selo, posebno kada su ti veliki praznici seoski. Tamo su ih ljudi viđali, posebno su viđali Nešu kako pije i kako se druži sa ljudima iz sela, koje je doživljavao kao svoje, a na kraju krajeva i oni su njega doživljavali kao svog i mnogi su ga mlađi ljudi iz tog sela znali kao Nešu Flipera, jer su igrali u njegovim fliperanama, a i oni malo stariji ga se sećaju kada je Neša držao to po vašarima. Znači, on je bio pravi fliper majstor, da se ne lažemo. Međutim, ono što je nerviralo meštane ovog sela, to je zato što je Neša znao da se napije i u tom pijanstvu je vozio bahato. Ne znam zašto je to Neša radio, ali najverovatnije mu je bila loša pijanka. Sada, ja moram da kažem da je to najverovatnije nerviralo i Dragičinog brata Zorana, koji je jedan fin čovek, bar tako su ga opisali meštani ovog sela. I ne bi sada da ulazim u sve te detalje tog porodičnog odnosa. Rekao sam da je Dragica važila za divnu osobu i njena cela porodica u svom mestu važi za divnu porodicu. I svi su ih poštovali i cenili od vajkada. Međutim, neki meštani kažu da se Neša i Zoran nisu baš najbolje slagali. To je najverovatnije zbog ovih Nešinih pijanki, pretpostavljam. A verujem da je Neša pio zato što je stalno, kada bi popio bar jedno pivo, odmah bi ga sustigle emocije i sećanje na izgubljene sinove i na prvu suprugu. Nemam opravdanje za ovo Nešino ponašanje. Možda je
svoje emocije trebao da ispriča i nekom psihologu, pa i psihijatru. Nikako nije smeo da se hvata čaše i flaše. Na kraju krajeva, on je pre nego što je upoznao Dragicu Petrović, kompletno svoje imanje koje je dobio od prodaje lokala i kuće, popio i prokockao. Priča se čak da se zadužio i kod nekih zelenaša u Paraćinu i u Ćupriji. I da nije vraćao novac i da je postao problematičan. Zato što ga ti zelenaši jure zbog dugova i zbog kamate, naravno. Neša je koristio, recimo, Dragičino odsustvo kada bi otišlo nešto da priča, recimo, sa svojim koleginicama sa pijace i onda bi onako iz džepa vadio one unučiće, to su one flašice rakije, koje on stalno počeo da krije, jer pijanci kada rade zajedno sa ženom, oni kriju alkohol po džepovima i sada, pošto je pivo gabaritno, onda oni štekaju po džepovima te unučiće. I sada, čim ode Dragica, on otvori ono unuče, zvekne na eks, pa onda pogleda levo desno, a nema je, imam vremena još jedno, pa i treće. I šta se dešava? On popije 300 grama žestine, napije se i počne sada da deli komplimente tamo nekim lepim damama koje su došle da kupe cveće. To njima ne prija, zato što nijednoj normalnoj ženi ne prija kompliment od pijanog čoveka. Čak to smatraju i bezobrazlukom. I onda počinju da nerado kupuju kod svoje omiljene cvećarke cveće, jer joj je muž pijanac i to je nerviralo te dame. I one odu tamo kod druge cvećarke i kupe možda neko manje mirišljivo cveće, ali kupe tamo jer je niko ne nervira, a na kraju krajeva mnoge od tih dama su u društvu i svoje maloletne dečice. I onda sada nema obzira. Zamislite ženu koja vodi ćerkicu ili sinčića od par godina i jao što imaš lepe oči, pa mislim, ala ti dobro stoji karmin i svašta nešto i dobro si ofarbala sada kosu i tako dalje. To nema smisla. I šta se dešava? Sve su to neke prodavačice raportirale Dragici. I ona je trpela. Ta njena ozlojeđenost je kapala kao kap po kapu u čašu vode. To se znači gomilalo i jednog dana je ta kap prelila tu čašu i ona je rešila da više ne trpi Nešu. I to je bilo 2014. godine. Tada je kap prelila čašu, zato što je bio bezobrazan, tamo je svašta nešto radio, čak neki kažu nije otišao u WC da uradi malu nuždu, nego je to uradio tu malte ne na pijaci. Otišao je pored ograde i videla ga je tamo gomila žena. I možete da zamislite kakva je to neprijatnost. I onda mu je Dragica rekla, Nešo, od danas više neću da te vidim pored tezge. Radit ću sama, a na kraju krajeva razmišljam i da se razvedemo. I to se desilo. 2014. godine oni se razvode. Dragica Petrović postaje slobodna i dalje radi svoj posao na pijaci. Neša dolazi, on joj stalno nešto smeta, hoće da se izvini, a da bi imao hrabrosti da je pita da mu se ona vrati, on bi se uradio onako žestinom, napio bi se i onda dođe onako pijan i misli, maco, lepotice, cvetiću moj najlepši, vrati mi se, ona uhvati onaj zumbul i tresne ga, ma daj bre, beži tamo bre, da te ne gledam, beži ili ću da zovem policiju. Tu je dolazio i Zoran, njen brat, par puta, rekao mu je, Nešo, nemoj da smetaš više mojoj sestri, dok ste bili zajedno, bili ste, više neću da te vidim ovde. Međutim, Neša je non stop dolazio. I onda je po pričanju Dragičinog brata Zorana, Dragica svog bivšeg muža, Nešu Flipera, prijavila bar jedno 9 puta Jagodinskoj policiji za uznemiravanje. I tražila je da mu policija izda zabranu prilaska. Na kraju se to i desilo. Oni su mu izrekli meru zabrane prilaska, međutim ta mera je istekla. Te godine se nije pojavljivao Neša u smislu
da je maltretira i da joj preti. Ali, čim je prošla zima, u proleće 2016. godine Neša se pojavio ponovo i počeo je ponovo sa maltretiranjem, sa pretnjama i sa svašta nešto. Dolazio je tu, padao na kolena, plakao je da joj se vrati jer nema gde da spava. Kaže da je proveo zimu u parku na klupi, da se tamo smrzavao, da je išao u nekom tamo centru gdje se okupljaju ti koji nemaju gdje da spavaju. Međutim, tamo su ga nervirali neki ljudi koji hrču. Govorio je kako imaju buve. Te na kraju krajeva je čak odvalio da mu ti ljudi smetaju tamo jer dolaze često pijani. Neši pijancu smetaju sada drugi pijani klošari. I sada, da li su oni svi iz iste priče ili ima tu i nekih drugih sudbina? Sigurno da ima, ali Neša je postao klošar i tako ga je evidentirala i socijalna služba u Jagodini. On je počeo da prima neke pakete kako bi se prehranio, počeo je da dobije i neku novčanu pomoć, a onda ne znam na koju foru je uradio opet nekog lika tamo iz Paraćina i njega je zeznuo za neku lovu, pozajmio je neke pare i taj je počeo da ga juri, počeo je da dolazi tu kod Dragice. Dragica mu je rekla: slušaj prijatelju, ja i Neša više nismo u braku, ja sad imam i novog emotivnog partnera. I zaista, Dragica je počela vezu sa jednim čovekom koji je, kao i Neša, počeo da radi prodaju cveća i radio je na tezgi odmah tu pored Dragičine. Bio je onako fin, kulturan i nije bio alkoholičar. Međutim, šta se desilo? Neša Fliper je bio sada ljubomoran kao pas, jer je Dragica našla novog emotivnog partnera. Bio je besan i svima je pričao po pijaci: eto zašto me je ona ostavila. Ona je našla pre našeg razvoda ovog mangupa i sada je on tamo ne znam čime opčinio, možda i nekim vražbinama. On je za nju glavni, samo njega vidi, mene ne primećuje, a ja sam za nju mnogo toga uradio. Koliko sam ja samo njoj zumbula i karanfila prodao, to ona nije ni svesna. I onda šta radi jednog dana? Došao je, prišao je tu na pijaci, izvadio je nož skakavac i 2 puta je ubao ovog čoveka. Na sreću, to su lekari okarakterisali kao lake telesne povrede. Ovaj čovjek je pobegao kao zec, nije bio neki kabadahija koji je planirao da se tuče sa Fliperom. I šta se dešava? Dešava se to da je sud u Jagodini zbog ovog krivičnog dela Nešu Flipera osudio na 5 meseci zatvora. I on je to proveo u ćuprijskom zatvoru. Po izlasku počeo je još žešće da pije, počeo je da dolazi sve češće i češće na pijacu. Govorio: eto, ja sam sada prošao i zatvorsku školu, ja sam sada opasan lik, tamo sam upoznao mafijaše, ja ću da dovedem ovde neke gangstere da vas sve reketiraju. Čim dođeš ujutru, kada postaviš cveće, 10 karanfila mora da spremiš za mafiju, 5 zumbula i sve ostalo. O parama neću ni da pričam, pare ćeš davati meni, jer takav je dogovor između mene i tih gangstera. Pretio je Neša svašta nešto, ali počeo je da priča da će on da ubije i Dragicu Petrović, a i njenog emotivnog partnera. I sada Dragica je nekoliko puta otišla do policijske stanice, bar po kazivanju njenog brata Zorana, i prijavila je da joj Neša Fliper preti ubistvom. I njoj, a i njenom emotivnom partneru. Prošla je i Nova godina, bila je uspešna za Dragicu i za njenog ortaka, odnosno novog emotivnog partnera za koga je planirala najverovatnije i da se uda. I prodaja je bila baš onako oko novogodišnjih praznika dobra i oko božićnih. Prodavala je sve i svašta, cveće, badnjake, jelke, one ukrase za jelke i svašta nešto. I lepo je sve to krenulo. Prošli su i praznici kao dan zaljubljenih i svašta nešto. Prodavala je puno cveća i to su praznici koje vole cvećarke, normalno. I polako je došao i pred uskršnji
praznik te 2017. godine. Sve je bilo u fazi priprema za Uskrs, svi su osjećali onako u vazduhu da je Uskrs za koji dan. Trebao je da bude 9. aprila. Ona na tezgi prodaje farbe za jaja, prodaje one nalepnice, pred njene tezge je gomila dečice koja bira nalepnice za jaja. Niko nije očekivao da će se desiti nešto strašno. Bilo je tačno 11 časova tog 5. aprila. Neko je pozvao imenom cvećarku Dragicu. Rekao je: Dragice, okreni se. Poznala je Dragica glas, okrenula se i nije još ni izustila da kaže šta hoćeš. Čuo se samo pucanj i Dragica je dobila metak u stomak. Pala je, ali je bila svesna. Počela je da viče: ljudi, ludak me ubi. A šta radi Neša Fliper? On pokušava da ubije i njenog prijatelja koga je pre maltene godinu dana izbo nožem. Međutim, na sreću, u nesreći, njemu se zaglavio metak u cevi. I sada Neša nervozno pokušava da repetira pištolj kako bi ga osposobio za dalje dejstvo. Deca vrište, u panici su, žene sklanjaju decu, vrište i one, a iz jednog bifea koji je bio u blizini istrčava policajac i trči ka Neši. I kada ga je Neša video, on je svoj pištolj stavio na tezgu i podigao je ruke. Policajac je prišao, uhvatio ga je, vezao ga je lisicama i svojom službenom motorolom je pozvao policijsku stanicu i rekao je da odmah dođe pojačanje i da pošalju hitnu pomoć, jer ima ranjenih. I naravno, došla je policija i hitna pomoć. Odmah su Dragicu stavili u sanitet i odvezli su je za Jagodinsku bolnicu. Došao je i njen emotivni partner jer se dozvao sebi posle onog bežanja i trčanja kroz pijacu. On je ušao, pitao je šta se dešava sa mojom Dragicom. Dežurni hirurg mu je rekao: ne brini, bit će sve u redu. Međutim, kada su snimili Dragicu, shvatili su da je metak razneo njen levi bubreg i da mora hitna operacija. Također njoj je bila raznesena i slezina. I šta se dešava? Odmah su uputili Dragicu Petrović za urgentni centar u Beogradu. Dragica je stigla na urgentni centar Beograd sa lekarima iz Jagodine. Izvršena je operacija i lekari su se nekoliko dana borili za život ove predivne i dobre žene. Međutim, nažalost, 9. aprila 2017. godine prestalo je da kuca srce ove divne žene. I u lanac femicida za tu godinu dodata je još jedna karika. I ja mogu samo reći, sreća u nesreći, što je ovom čoveku, ovom pijanom čoveku u tom trenutku, a i ljubomornom čoveku koji je znao šta radi, došao je sa umišljajem da ubije svoju bivšu emotivnu partnerku, odnosno svoju bivšu suprugu i njenog emotivnog partnera. Sreća što mu je pištolj zakočio i što se pokvario. Inače, s obzirom da je tu bilo gomila dece, da je bio veliki broj žena, u toj pucnjavi koja bi nastala kako ovaj gađa ovog kao zeca dok ovaj beži kroz pijacu, ko zna koliko bi ljudi stradalo, ni krivih, ni dužnih. Na kraju krajeva i Dragica Petrović je nevina žrtva ove sulude priče, koju je osmislio njen bivši suprug Neša Fliper. Neša Fliper je sve ovo doživeo kao neku video igricu tamo u nekim njegovim fliperanama. Međutim, život nije video igrica. I tog dana se ugasio jedan život, a sreća u nesreći što je samo stradala Dragica. Svi su plakali tog dana kada su čuli da je srce njihove omiljene cvećarke prestalo da kuca. Nije bilo prodavca koji je držao tezgu na Jagodinskoj pijaci koji nije pustio suzu. A mnogi su prokomentarisali da ljudi koji umiru na velike praznike idu direktno u raj.
I ja se nadam da je ova divna žena, Dragica Petrović, zaista sada u raju i da možda anđelima deli cveće. Ne znam šta reći, osim da sam jako ogorčen što ljudi svoje probleme leče alkoholom, što postaju još agresivniji. Takođe sam ogorčen što mnoge institucije ne shvataju prijave koje su opasne po život, ne shvataju ih ozbiljno i ja ne znam kada ćemo se probuditi iz nekakvog košmara i da shvatimo da moramo normalno da živimo život, a ne da budemo u nekakvoj konfuziji stalno, kao da smo u nekom nokautu i samo pamtimo slučajeve kada se dese. Već sledeći slučaj kada se desi, mi ovaj prethodni zaboravimo. I zato ja obrađujem ove stare slučajeve, jer oni ne smeju biti zaboravljeni. Nijedna žrtva femicida i nasilja nad ženama i nad decom ne sme biti zaboravljena. Ne samo u Srbiji, nego u čitavom regionu. I zato po bezbroj puta kažem stop nasilju nad ženama. I to ne znam kako treba da bude glasno i jasno i ne znam koliko treba da pooštrimo zakon u smislu da svako ubistvo žene i deteta, pogotovo ako je na javnom mestu, bude obavezno najstrože kažnjeno. Po našem zakonu to bi trebala biti doživotna robija. Što se tiče ovog slučaja, na suđenju nije izrečena najstroža kazna. Neša Fliper je dobio samo 16 godina zatvora i on se nalazi na izdržavanju kazne. Čak je i sud uzeo u obzir da je Neša Fliper star i da mu ne treba izreći veću kaznu od 16 godina. Pa šta ako je star? Zar treba sada da izađe u 70 i kusur godina i da ubije opet neku ženu ili nekog, jer smatra da mu je kriv iz ovog ili onog razloga? Šta ako reši da ubije, recimo, predsjednika suda, jer možda smatra da ga je ovaj veoma mnogo osudio? Imali smo i takve slučajeve u našoj istoriji crne hronike, u zemlji Srbiji. Na kraju krajeva, život ne smemo doživljavati kao video igricu i kao fliper, jer ćemo svi zablokirati i protiltovati. Hteo bih da vas samo zamolim da dobro razmislite o ovom događaju i da napišete svoje mišljenje kao i dosad u komentarima. I da li možda neki slični događaj je bio tamo u vašem kraju gdje živite. A do sledeće čudne priče koju sam spremio za vas, ja vas pozdravljam i želim vam svako dobro. Puno vas volim.